Inače spremam Anu za nastup i bit će ovako tapirana. Kako si prelepa, gospodice. Sada će namorno ovako. Ne, trebam da je farbam ovih dana, tako da ćete gledati da. Šta će biti, to će biti zanimljivo. E, klipse nisu isto kao moja kosa, jel? Da, pa zato što si već izrasla, mora se farbaš. E, ovako ću tapirana i gotovo je. Šta misli o tome? Sve sam ne znači, mislim da što je sve lepo stoji. Ovako, kao? Minja kaže da je sve lepo stoji. E, hvala. Ali baš ovo... Biće drugačije. Ja nevam se kad je zaračemo da ti raštišnjamo prve potice. Jel, ovdje ovako stoji. Ovo nismo pravili sa voznama, samo ovako kao raštišnjamo. Da bude kao što opuštenije. Da ćemo još malo potice dodamo sa strane. I ona je spremna za nastup večeras. Jel, ovako ću da grbiš. Evo, izdržati do 9 sati. Izdržat će. Stikat ću vam se u 9 sati, baby. Už najbolji frizer, Stefan. Milano 1. Kako se zezaš ti ono? Kad neko kaže nešto za kosu. Samo Stefan Milano 1. Baj Stefan Milano. Uvijek. A svi kažu Stefan Milano 1. Svi su svi. Uvijek rekli, ja umus. Kako će neko kosu koji ti radio? Baj Stefan Milano. Svaki uvijek. Stefan Milano. A svi zapamtili Stefan Milano. Da. Niko te nazva kao Stefan. Pa kao Stefan Milano. To mi je super. To je dobro. Super. Pa i mi prezime. Čekajte, idim gospođice. Neću ovdje mi spod. Ne reći. Ne više. Jedno stavim še jednu kuhnicu od tamo natre. Da. A? Stavim za svaki slučaj. Znam da je kad misliš, se grijeva ja razpas. Ko to kaže? Mnogo lepo. Znaš na koji emotiv. Kao naša ostavična? Je ona? Ona. Je ona, znači. Gledaj, moja je pol miliona što. Prvi Skoro mi je... više neko pesmo. I, aha. To je ta načica, ti si gotova. Dođi u gledalo, se vidimo i to je to. Dođi vam da u gledalo. A ja... Tako da nisu klipse, ili da? Da, tvoja kosa prelepa. Jel se dopada? E, ljudi, sad će stvarno vaše žena vidu. I to baš. Jesi spremna? Da. Znači, ovo... Pišemo od ovde. Možda ovde? Ovde? Da. Si sigurno? Jedno ovde, vidjet ću. Sad ću da vidim između. Može da mi paž, nemoj toliko pravi. Neću paž. Meni je žao, ipak par zašiš. Dobro, ali iz ramena da bude... Pa, kraća verzija neka. Što je nadogradnja, svako će menjati, tako da... Suštini, u suštini... Muskati se. Dela koji šišamo video ode ti kosa, znači gleda. Evo, osjećam da si skroman, nisi me previše šišao. Skroman sam, ja sam skroman dečko, ja sam poznat po tome, ja sam skroman. Ne volim ja hedonizam. Da, ne volim ja. Ne volim ja da se... Mislim, skromno me šišaš. Skromno te šišam, a vidjet ćemo kasnije šta će biti. Možda me iznervira sve to, pa onda ti skratim skroz. Vidjet ćemo. Minja, šta si radila? Ja da pitam još da ratno je negdje otišlo.